dolaze nam iz prve osnovne škole. Dajana Nikolić i Melanija Mihajlović. To ste vas dve, jel? Dobro. Kompozicija je brat. Ti imaš brata? Imam. A brati se zove Ročko. Boško se zove. E, tačno? Ne. Molim? Boško se zove. Boško. Aha, Boško. Dobro, a pesma lepa? Jeste. Duet spreman? Da. Baletska grupa spremna? Gledaoci televizijski spremni? Možemo. Hvala. Neko ima bogatstvo sa bezbroj palata. A ja imam, maja imam moga duška, rođenoga brata. Neko ima bogatstvo sa bezbroj palata. A ja imam, maja imam moga duška, rođenoga brata. Neko ima umnu glavu, za ovaj ansambl. Ima jedna nepredviđena situacija. Obično Grand Prix dobije solista, ali ovom prilikom se čuda dešavaju u Brčkom. Čudo je da je preko 150 učesnika prošlo ovom binom za 2 sata, a drugo čudo da je Grand Prix dobio duet, a mi imamo samo jedan trofej. Čekaj da vidim, nemoj još da kažeš ništa. Imamo samo jedan trofej. Ne treba da preseku po pola, ekspresno će tokom sledeće nedelje stići i drugi trofej i druga Dajana diploma. Dajana Nikolić, Melanija Mihajlović. Dajana i Melanija. Dajana gde Nikolić. Tam, Dajana i Melanija, gdje su? Evo. Oni su pobednici festivala. Predlažem da čujemo pobednike još jedan put. Izvolite i hvala. I ovim je završen njihovim pevanjem ovogodišnji festival. Vidimo se za godinu dana. Lado, nađi matricu i da čujemo ovaj duet. Odložite devojke ovde.
Evo, uživat ćemo vašem duetu i rastavamo se od vas. Na kraju 12. festivala u distriktu Brčko, Bosne i Hercegovine. Dječja mašta može svašta. Neko ima bogatstvo sa bezbroj palata. A ja imam moga duška, rođenoga brata. Neko ima bogatstvo sa bezbroj palata. A ja imam moga duška, rođenoga brata.